U more kulinarskih superzvezda uplivao sam ja, Gile, neprofesionalni kuvar koji ne voli da je gladan. Gledajući svetske kuvarske face kako spretno seckaju i prže, pa još kažu da je pripremljeno jelo ukusno, zapitao sam se kako bi ja izgledao kada bih pokušao isto to sa umećem i namirnicama koje imam u prosečnim srpskim uslovima. Ajde! Dobar dan. Dobar dan, dragi moji prijatelji, i dobrodošli u novo izdanje vaše i naše omiljene emisije Ringla Star. Da ne gubimo mnogo vremena, znate da sam ja kuvar amater i moram da se služim ovim pomoćnim sredstvima, da ne kažem protezama. Danas ću da radim recept gospođe ili gospođice Annabel Langbein, mislim da je Nemica, nije bitno, a radi se o salati sa toplom pilećom džigericom sa lešnicima i narandžama. Za pripremu jela su potrebni sljedeći sastojci: 160 grama lista spanaća i grančice potočarke, dve naranđe, očišćene i raslojene, naravno, pola šolje lešnika, prženih, grubo usitnjenih, dve supene kašike putera, četiri parčeta slanine i sečene na komade od 2 cm, 450 grama sveže pileće džigerice, so biber, dve supene kašike limunovog soka, dve supene kašike maslinovog ulja, malo sirupa od nara. Imam skoro sve. Znači, da krenemo, gospođice Annabel, da počnemo. Odemo po potrebne namirnice. Dobro što sam prošao ovuda moja ta lična kecelja. Prijatelja mog. Pravi kuvar. Znači, spanać, opran, džigerica, slaninica, naranđe. Posijemo malo limunovog soka. Naranđu očistiti i raslojiti. Nadam se da se naranđe lako ljušte, da nisu one sa pripojenom korom uz meso ili ti telo. Sam ga bacio, jesam. Dobro da nije kašik, sam bacio kašiku. Sva sreća. Šeta majka sa sinom i prolazi jedan gospodin, fini gospodin. Jao, što je sladak, mali, svak, jao. I gospodin iz džepa izvadi jednu naranđu i da detetu. Izvoli, i klinac uzme naranđu, jeli? I mama ono od crnote, po Bogu, perice, šta se kaže? Oljušti! Tako da i ja oljuštio. Aha, još malo. To je to. Naranđe su tu. Zatim, treba veliki tanjer. Dečku. Što sam polu zaboravan. Skoro sam zaboravio lešnike. Znači, na veliki tanjer poređamo spanać, ovako, suv, opran, ali suv. To bi trebalo bude 160 grama. To je to. Treba mi ova ringlačka, koji je taj? To je ovaj. Naučit ću jednog dana, obećavam. I treba mi tiganj. Tiganj je tu.
ulje. Naravno, malo ulja, pošto ću pršiti slaninu, ona će sama pustiti svoju masnoću, što je i logično, jel? I treba da dodam putar ili ti maslac, kako god. A mora se u ulje da maslac ne bi zagoreo. Tako. I to je to. Sad jesam, odlično, super. Da nastavimo dalje. Dok to ne... Ove. Dobro. Dok to ne otopi ono, dok se ne istopi, rastopi maslac, za to vrijeme ću da, 2 centa. To je to. 2 centa, obrnuto ćemo, ovako ćemo. Ovako ćemo, ovo ćemo ovamo. Nešto se javlja iz stiganja. Tako. Još uvijek imam vremena. Zato ću da raslojim naranđe. Kako piše li u receptu. Dobro je da u recept ide i sirće, jer... Dobro je za razgibavanje vratnih pršljenova. Odlično. Zatim... Odlično. Slaninica, slaninica. Trobojka. Troslojka, kako god. Baš je divna slanina. Možeš biti dobar sa svojim mesarom. Inače... daj kiselo. Inače, ne dobiješ ovako lepu slaninu. Zdravo, deca! Pa kako ste? Ja sam vaša Kulinana. Imam savjet za svakoga dana. Naime, vi se krećete po vašoj kući i pipate sve vašim rukama. Najbolje, i naravno ostavljate fleke. Najbolje rješenje da ih se rešite, mislim, fleka, je šta? Imate, vidite, ove mesingane i ostale ove stvari, jel te? I kako da ih očistite, ove otiske? Uzmete lepo pastu za zube i uzmete kvaku, recimo. Kvaku namažete pastu ili obrnuto i uzmete salvetu i salvetom trljate pastu gore dole, trljate sve dok kvaka ne nestane, fleka ne nestane.
vidi. E? Živi zdravi bili i kulinanu gledali opet. Zdravo! Odlično. To je to. Bio prav. To sam rekao, nisam smeo. I... Odlično. I na slaninu dodajem džigericu koju sam ja ranije pripremio. Odstranio sam one čudne delove. Iste. Leti na sve strane. Da mi to pokupimo. Fino. Ništa se ne vidi. Postavite lišće spanača na tanjir sa naranđama i seckanim lešnicima. Dobro. Zagrijati puter u tiganju i na njemu pržiti slaninu dok ne postane hrskava. Ubaciti pileću džigericu u tiganj. Pržiti na visokoj temperaturi dok ne potamni, ali ostane blago pink u sredini. Od prilike 3 minuta. Prebaciti džigericu i slaninu u tanjir sa spanačem i dodati ostale sastojke lagano da se pomešaju. Opcijalno praviti sa sirupom od nara. Znate šta? Ja ću se prenositi i sve ovo ću napraviti u mojoj čudesnoj staklenoj posudi za salatu. Ovo pršti. Eto nama Deda Mraza, jeli? Pršti džigerica. Ja se izvinjam. Dragi prijatelji, ako i vas prsnulo, oprostite mi. To je to. Malo secnemo ovako malo. Biće više, evo. Na brzinu. Znate šta, ovo tamo negde jedu, tamo negde po Nemačkama, evo. Jedu kao salatu, ali ja mislim da je za naše uslove ovo jedno sasvim fino jelo. Džigerica je onako izdašna. Mešamo. Kako sad vidjeti da li je džigerica pink iznutra? Ha? Ima li ko ideju? Javite mi se na inbox. Vidi ovo. Nisam zapalio krpu skroz. Ja bi tu sad malo dodao soli. Soli. Moram pitati režiju da li imamo mašinicu za cenzurisanje. Izrečeno. Ne mnogo, pošto je verovatno slanina. Živahna. Zamagljile mi se oči. Kako proveriti da li je pink? Još malo. Prebaciti džigericu i slaninu u tanjir sa spanačem i dodati ostale sastojke lagano da se promešaju. Da, ja opcijno. Ko će ovo iseckati? Imam rešenje. Kako sam već naučio da
sastavljam ove. Ha, šta kažete? Ni lešnici mi ne mogu ništa. Tu je glava. Glava. Da vidimo da li je dovoljno ovaj. Ne treba pretjerati. Ha. A još. Još jedno dva kruga da napravimo. Ja. E, to je to. Divno. Sklonili smo mozak i ovo sve malo promješamo. To jesen došla, otpada mi lišće ovdje. Zeleno, samo da mi ne padne i posuda. Tako. Prska, prska. Ja mislim da je ovo... Ja mislim da je ovo sasvim okej. Okay. Samo da... Isključio sam ga iz prve. E, sad... Ubaciti pilić... Dobro, prebaciti džigericu i slaninu u tanjir sa smanjanjem i dodati ostale sastojke lagano da se pomešaju. Opcijalno preliti sa sirupom od nara, a ima i opcija ne preliti, znači ja sam se odlučio za ovu drugu opciju. I, kaže, da bi, savjet da bi oljuštili pržene lešnike, pržite ih 10 minuta na 180 stepeni, pustite da se ohlade i stavite ih u peškir i protrljati da ljuska otpadne. Ja sam to učinio još kod kuće, pred ogledalom. I to je to, to je to, sad ću da prebacim džigericu. Ili za one gledalce sa slabijim stomacima, jetricu. Boga mi slaninica je divna. Jo. Boga mi, ovo je salata uz koju treba i hleba. Kako sad da mešam? Imam opciju varjaču, a imam i opciju... Ova leva ruka kao da nije moja. Ništa ne znam s njom da radim. Obratite pažnju. Aha. Opet leva. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno. Sok od nara, sok od nara. Sok od nara. Drugi put. Divno. Ja sam izgledom zadovoljan za sad. Od sad pa nadalje i u buduće. Dobro da nije kašika. O, zato u kuhinji ne treba raditi kašikom ništa. Ode, odmah kaže, bio dobar čovjek. Ovo bi sad trebalo probati. Tanjir je tu. Ovo je tu. Sad ću ovako fino, kulturno prebacim na tanjir. Opet leva ruka. Naranđa mi je ovdje nekako najinteresantnija. Ću da vidim. Malo sam posolio. Jesam. Možda nisam dovoljno. Ali nikada nije kasno dodati još malo soli. Strašno je teško. Što je više, nemoguće izvaditi soli iz gotovog jela. Znači malo naranđe. Mogu bi ja tu i nož. Nož. No, ovaj sam navikao. Odlično. Džigirica. Dovoljno. Pečena. Dinstana, kako god. Vidim spanač kako se ponaša. Pošto ga... Sem pranja nisam ništa
tretirao. Možda fali onaj sok od nara, ali znate ono moju, koga nema, bez njega se mora. Ovo mi je nekim, to je vjerojatno bio kamen u jetri, i malo pile kamenac. Odivno, baš mi je onako, fali hleba, vjerujte mi, ali zavljam sam, gospođice, Anabel, jel? Gospođice Anabel Langbein, hvala vam za ovaj divan recept. Hvala i meni što sam naučio da uključim ovaj tablet i da nađem ovaj divan recept. Toplo vam preporučujem da napravite ovu salatu. Znači, salata sa toplom pilećom džigericom, sa lešnicima i naranđama. Čekaj, ovaj lešnik, jo, pa to nije kamenac, to je lešnik, a bože, jo, prijatno.